ono što sam ja rekla, oprez. I dala sam vam primjer juče onog igrača i u Partizanu mladog gde je ušao trener pa meni rekao mogu ja još jednu brzinu. A ja mu rekla evo to je to 10 sekundi i stajemo, vidim nema, to je to, postigli smo sve. I šta onda se pokaže? On istrči još 40 sekundi i tih 40 sekundi ga ubaci u to da on bukvalno 2 sata je ležao kod nas u ordinaciji, nije mogao ruku da podigne. Svi vitalni parametri u redu, šećer u redu, napravio je ljuštenje, depleciju svih depoa glikogena. Znači, tih 40 sekundi ga je u toj anaerobiji do te mere, znači, pojelo, da on posle kaže ja ne mogu da ustanem, nema, ostao je bez energije, bez goriva za rad. Nije imao od čega da stvori ATP. I malo, ajde, uzmi slatko, malo pi vode. Kad je krenula energija da se oporavlja, on je tek posle 2 sata bio sposoban da ustane i da na svojim nogama ode, znači, kući. I onda sam ja, ono što sam pričala, rekla i doktoru koji je bio tu i naglasi trenerima, bio je tu kondicioni, pripazite ga malo je sad. Tačno smo ga sagoreli, tačno je on da se dokaže, sljuštio svoje energetske rezerve, treba će mu 3 do 5 dana da on se oporavi i da vam na treningu bude na visini zadatka. U smislu nemojte ga, što se kaže, maltretirati, kecati da nešto neće moći. Metabolički, nažalost, neće moći, treba će mu sad dok se on napuni i sa ishranom i sa ugljenim hidratima i tako dalje. Je li to okej?